Kao i svaki drugi čovjek koji završi srednju školu. Nisam imao nikakvu ideju šta ću da upišem. I onda predložili su mi da probam grafički dizajn. Zato što je direktno vezano za crtanje. U srednjoj školi sam volao da crtkam. Odlučio sam da konkurišem, da probam, bez ikakve pripreme i tako dalje. Upao sam na budžet. Te prve godine sam čak i stvorio averziju prema crtanju. Da, nisam volao da crtam, nisam imao, kako kažem, nisam imao živaca za to. Možda zato što nisam bio dovoljno emotivno zreo, niti sam znao kojim putem ću da idem. Međutim, to se nije slavno završilo i napustio sam to školovanje i onda sam pauzirao godinu dana i na kraju sam odlučio da probam da konkurišem opet. Tada već je počelo da kažem da mi se sviđa crtanje, slikanje, dizajniranje. Posle izvesnog vremena shvatio sam da me to smiruje. I na neki način mi je to kao bila neka, kako kažem, psihoterapija. I kroz taj put obrazovanja u toj prvoj godini po drugi put, shvatio sam da mogu da postignem neke rezultate na osnovu svog strpljenja. Iako sam ja po prirodi, može se reći, da kažem, suprotno, da imam neke manje živaca za neke druge stvari, iako bih volao da imam više. I da kažem, pred završetak te prve godine, profesorka je rekla, zadala nam da uradimo neki portret kao vežbu da dobijemo za ocenu, da kažem, pored crtanja u ateljevu. I ja sam se posvetio tom portretu, da kažem, 14 sati, da kažem, bez prestanka, celu noć nisam spavao. I onda sam samo, kao krajnje, prosto kao da sam bio hipnotisan. Prosto je samo odjednom zabljesnulo ispred mene rezultat. I onda sam stavio ovako, pogledao sam iz daleka i onda shvatio kao, je li moguće da sam ja ovo nešto radio, da je ovo izašlo iz mene? I onda sam ja sa tim radom sam otišao kod profesorke i ona je rekla, kao, ovo si ti crtao? Kažem, da, ja sam crtao, to sam ja odradio i tako dalje. Kaže, samo nastavi da radiš portrete, znači forsiraj tu priču, nećemo raditi neke vežbe, što se inače radi šablonski, kako da kažem, anatomija oka, nosa, usta, uši i tako dalje, pojedinačne stvari, nego ćeš da radiš samo likove, forsiramo to. Taj portret, to je bio jedan dečak sa jedne socijalne fotografije, bio je jedan dečak prljavog lica i vrlo onako, da kažem, đavolskog pogleda. Ja sam sve to preneo na papir i skenirao i okačio na društvene mreže i onda je samo krenuo bum i onda sam shvatio da u suštini ovo nije loše i ovo može da se uradi nešto po tom pitanju. Tada je bila baš ekspanzija i Facebooka i ljudi su masovno dolazili na Facebook i, da kažem, komentarisali, imao sam tu lajkove, šerove i tako dalje. I onda, da kažem, svidela mi se ta vrsta pažnje. I naravno, kao rezultat toga, to što sam postavio, bilo je u fazonu, ti radiš portrete, kao za koliko, koja bi bila cena za tako nešto i onda kao mogao bi da probam. I to je išlo tako nekim spontanim putem. I nakon toga uradio sam neki par portreta, radio sam i, da kažem, bez ikakve cene, samo sam vežbao, štancovao sam, kako da kažem, portrete, forsirao tu priču da savladam što pre tehniku. Na tom putu sam eksperimentisao i sa papirima, sa materijalima i tako dalje. To je izuzetno bitno da nađeš odgovarajući materijal za tvoju ruku, znači odgovarajući papir. Ja sam razne papire, znači to je bilo stvarno 20-ak vrsta papira od italijanskih, nemačkih i tako dalje, do različitih vrsta olovaka i onda sam otprilike našao šta bi mi odgovaralo. Tada sam se posvetio tehnikom grafitne olovke. Naravno, pre toga je bio ugljen u ateljeu, što većina i radi, kao početnici i tako dalje. I da kažem, tada je bio neki trenutak kada sam se posvetio tome i vremenom kako sam savladavao tehniku i kako sam više radio portrete, tako se više, kako kažem, stvara ljubav prema crtanju. Sebe sam smatrao nezrelim. Nisam mogao toliko da se posvetim. Mogu samo, da kažem, jednom u 6 meseci da se posvetim, da to bude 12-14 sati i da kažem, wow, to je to.
Ali da kažemo u nekom radu u kontinuitetu nisam mogao to da isteram i onda kroz vreme sam gradio i strpljenje, što je izuzetno važno da se savlada taj fotorealizam kroz crtanje. Ali bitan je onaj pogled kod čoveka, oči, boja očiju, čak i kroz sive nijanse da se to predstavi i da se odradi karakterno, znači oči, nos, usta, ali uvek prvo krećemo od očiju. Znači oči, nos i usta i onda sve ostalo. Najlakše, bar po meni, nekome je teško da radi teksturu, da rešava i tako dalje. Ali meni, ne znam, meni to uopšte ne predstavlja problem da se bavim teksturom. Mislim da je kritika, najpre kritika. Pohvale sam stvarno imao puno i sa svih strana i tako dalje, ali da me neko uputi da mi kaže, ne da mi kaže, ovo nije dobro, nemaš pojma da crtaš ili nešto tako, nego sugestija. Znači svaka sugestija meni uvek dobro dođe i kad neko, mislim svi imamo neku svoju percepciju stvarnosti kao i portreta, to čime se ja bavim. Okupite 10 ljudi, 10 ljudi će da kaže, pa mislim da bi trebalo ovo da uradiš, da izmeniš i tako dalje, a svi će da ti kažu da je 10 različitih mišljenja. Naravno i pohvala je tu, ali prvenstveno da mi neko uputi da kaže, možeš da dodaš ovaj ton, čisto da to bude živopisnije. Mladim umetnicima bih poručio, ako bi želeli da se bave i da nastave, da kažem da žive od toga, da imaju jasan cilj prvenstveno, pre svega, i da odlučno krenu ka tom putu jer nije lak, vrlo je dinamičan. Sve prepreke koje naiđu, a i imaće ih od različitih komentara, kritika okoline, da od toga ne može da se živi. Mislim da apsolutno nije tačno. Ali bitno je pronaći to nešto u sebi, čim bi voljeli da se bavi, da streme svakodnevno ka tome. Znači nije talenat, jeste talenat sam po sebi, pronađemo to, ali mora i da se radi. Znači red radi i disciplina, što bi rekli.